Kada sa prijateljima imate 100 slojeva hrane ispred sebe, jednostavan obrok se pretvara u pravu avanturu. Danas ćemo pokušati da vam to dokažemo. Vi ste na Rapapa Challenge. Dakle, naša igra će početi od vaših omiljenih makarunca. Nije fair da ona ima toliko, a mi tako malo. Slažem se. Meni sve odgovara. Hoćeš li dati nama? Malo sutra. Kako hoćeš. Bu, imam velike oči. Stani da se glupiraš, nisi me uplašao. Svaka ti čast. Mi imamo malo, ali je to vrlo ukusno. Slažem se. Želim još. Ni ja se nisam najeo. Imam ideju. Hajde da ukrademo malo. Hajde. Tako je. Ja sam profesionalac u tome. Daj meni. Lako. Ostavit ćete Emu bez slatkiša. Kako ukusno. Sad i mi imamo puno kolača. Kradu usred belog dana. Ovog puta nemate sreće. Dobili ste beli luk. Znam da miriše jako loše. Dobila sam puno. Neću. Ti imaš puno. Pogledaj mene. Ja sam dobio samo jedan, ali sam svejedno uznemiren. Etane, počni ti, ipak si muškarac. Zašto mi sve ovo? Fuj, miriše užasno. A ukus? Pogodi, još gori je. Jadni Ethan. Pustite me, Emma, sad ti. Znam. Možda je bolje baciti to. Stani, jedi to. Smrdeće na luk posle. Fuj, to je odvratno. Rekao sam ti, Julia, čekamo te. Neko me zove. Sedi, ne laži. Dobro, dobro. Tako je bolje. Jaka sam, mogu ja to. Ethan, što si tako zao? Vidi kako je smešno. Zašto uopšte jedem to? Znate koga nedostaje? Vampira. Smiri se, Ethan. Ostalo je još malo. Jedi beli luk ili ću ja pojesti tebe. Pusti me, i bez tebe mi je loše. Zelena si. Umirem. Napokon se taj cirkus završio i neka nam se više ne vraća. Devojke, pobedili ste vampira. Dosta zabave, vreme za ručak. To su palačinke. Ethan ima jedan, Emma nekoliko, a Julia najviše. Gladan sam, tako da ću početi. Da bih ulepšao palačinku, pripremio sam šlag i bombone M&M's. Ispalo je jako ukusno, oduševljen sam. Emma, počni ti. Hoću ja ulepšati palačinke? Za početak ih moram povećati. Oklagije će mi pomoći. A sad je vreme za šlag. Treba mi puno šlaga, a na vrh ću staviti marshmallow i bombone. Izgleda skoro kao torta. Ogromna i vrlo ukusna torta. Kako ćeš je staviti u usta? Ne brinite, snaći ću se nekako. Hoću i ja da povećam palačinku. Ethan, daj mi oklagiju. Izvoli. Tako je. Ovako. Jao, pada. Pravo na nas. Žao mi je. Eto ti. A sada, žvaka. Ethan je dobio puno, Julia manje, a Emma samo jednu žvakicu. Ne brini. Ja, bežite, to je moja žvaka. Pa, hajde da počnemo. Tako je sočna. Ima je tako mnogo. Nemam pojma kako ćeš to pojesti. Ne brinite, imam velika usta. Još se ih hvališ? Pa šta, imam i ja žvaku. Hej, Julia, imam dobru ponudu za tebe. Reci. Hajde da ga hipnotišemo. I da uzmemo sve, da.
Taman imam ovdje specijalni krug. Hej, Ethane. Šta hoćeš? Pogledaj ovdje. Uspelo je. Ruke su vezane. Sad uzmi žvaku. Šta? Ne dirajte. To je moj žvaka. Nije fair. Prevarili smo te. Vratite je. Lopovi. Ne mogu više da slušam kako se dereš. Moramo da te učutkamo. Žvaka će biti taman. Dobra ideja. 1, 2, 3 i evo limune na našem stolu. Znam da ih ne volite, ali Emma ih ipak ima mnogo. Ethan malo manje, a Julia samo jedan. Julia, počni. U redu. Fuj. Fu, užas. Hajde, Ethane. Dobro. Jao, to je čak i za mene kiselo. Počet ću da plačem. Emma, probaj ti. Lako. Joj, kiselo je, ali može da se jede. U stvari ne, odvratno je. Pljuni to. A možda će nas spasiti sok? Dobra ideja, Julia. Evo specijalna slavina. Ethane, daj mi čašu. Izvoli. Odlično radi. Jedna čaša neće biti dovoljno. Nije problem. Neće vam ni 2 biti dovoljno. Daj još. Ima ovakva, velika. I već se završava. Pazite da ne prospete. Drži tanjir. Ne pomaže. Hajde da tražimo još. Kako ste smešni. Ivaj, kiseli sok. Ethane, hajde, dočaraj nešto. Lako. Hot dogovi. Emma ima 1, Julia malo više, a Ethan 100 slojeva. Biće prva. Trebaš mi kečap. I Sam također. A ja? Skloni se, vreme je da probam. Veoma je ukusno. Izgleda super. Ethane, sad ti. Sad će biti ukusno. Emma, dodaj mi sos. Naravno, uzmi. Super. Ne znam ni kako da uzmem sve to. Ethane, nisam znala da toliko jedeš. Ne mogu da se zaustavim. Sad je red na mene. A šta ako? Naravno. Šta je tamo? Sad ću napraviti prank za ovog debelog. Kako će mu se svidjeti balon? Ethane, to je za tebe. Opa, još jedan hot dog. Rado ću ga pojesti. Joj, bum. Stvarno je bum. Šta može biti bolje od žvaka? Ja mislim da ništa. Julia je dobila najviše, Ethan malo manje, a Emma nije imala sreće ovaj put. Zašto? Hoću više. A meni će biti dovoljno. Ceo život ću žvakati ove žvake. Super. Jao, Ethane, pogledaj. Da, ja sam dobila najviše. 2 pokreta i sve žvake su već u mojem ustima. Tako su sočne. Pogledajte koliko ih ima. Prestani da se hvališ. Ja imam manje žvaka, ali to su i dalje žvake. I to vrlo ukusne. A ja bih htjela više. Tačno, malo magije i pogledajte kakvo veliko pakovanje. Ti si pravi čarobnjak. Sad imam gomilu žvaka. Hej, kako vam se sviđa moj balon? Jao, držite me, odlećem. Da li ja tako mogu? O da, i ja letim. Emma vidi, leti. Šta? Emma, je li ti? Gde ćete svi? To je Kinder. Čekaju nas pokloni unutra. Velike poklone, ogromne.
Da vidimo šta je kod mene. Šta? To je prevara? Sirovo jaje? Ali htjela sam igračku. Sad se bojim da probam. Mislim da je to čokolada. Cool. Ima još 2 takve bebe ovdje. I tu je prevara. To su sirova jaja, fuj. Ne želim da jedem sirova jaja. Tako je, mogu da odgajem pile. Šta to radiš? Uskoro ćete saznati. Vidi, jaje se pomera. Vidite, ovo su prave piliće. Tako su mali i slatki. Jao, kakva lepota. Hajde da saznamo šta je ispod poklopca. Sad ću da vidim. O Bože, možda mi se učinilo? Ne, nije. Tamo nema ničeg strašnog, hajde pogledajte. U redu? Fuj, pa to je... I kod tebe isto? Fuj, to je... Da znamo šta je to. Jako smrdi. Ja još imam najviše. Možda je to čokolada? Kod mene ne smrdi. Julie, bolje nemoj. To je stvarna čokolada, tačnije Nutella. Ja je obožavam. Probaj moju. Hajde, ne plašim se više ničega. Sve je to Nutella. I vrlo ukusna Nutella. Evo, Stine, probaj. O, fuj. U stvari nije fuj. Ukusno. Dobio sam najviše to. Daj mi malo. Tako je, Emma, izvoli. Fuj. Jo, nije fuj, daj mi još. O ne, riba. Gadna je i smrdi. Emma, počni. Daj ma, hajde. Ja? Pa dobro, barem imam najmanju ribu. Fuj, to je odvratno. Ostine, sad ti. Okay. Ne mogu, smrdi. Bolje da je pustim. Neka živi. Ne želim da ubijem jadnu ribicu. Julia, sad ti. Imam ideju. Sad će biti kulinarsko remek delo. Miriše nevjerovatno. Hoćemo da jedemo. Sad čekajte. Izvolite. Sumnjam da ste jeli nešto lepše. Pitam se šta ćemo dobiti ovaj put. O, čoveče, samo jedan i tako mali čips. Ogroman je. A ja imam bebu. Ne samo ti, pogledaj mu. Spremna sam da ga progutam. Zašto me tako gledate? To je jako ukusno. Nije ni kod mene loše, ali vrlo malo. I nešto mi se zaglavilo u zubima. Julia, hoćeš li da podelimo na dvoje? Ne, pitaj Emu. Stvarno je ukusno. Emma, podeli se sa svojim najboljim prijateljem. Nikad. U redu. Znam kako da učinim čips, još volim sos. Eto ti. Pa, stvarno je ukusno. Julia, posluži se. Jao, izgoreću. Držite me, sad ću pasti. Polako, svi ćemo da patimo. Ja ću da počnem. Ups, paprika želi da izađe. Jao. Dajte mi vode. Izvoli. Uzmi moju, ne moju. Rekla sam moju. Smirite se, dajte mi obe. Hvala. Julia, jedi. Ja, možda ipak ne. Jedi to brzo. Dobro, dobro. O, jao. Ja sam kao zmaj. Kao da su me izvukli iz požara. Sad, Emma. Mislim da treba da idemo. Slažem se. Jaka sam, mogu ja to. Šta? To su bombone. Crvene, moje omiljene. Super. Hej! U stvari ne, sedite tamo. 1, 2, 3.
to sve? Tako male lubenice? Ja imam baš veliku. A ja sam majstor u čišćenju lubenica. Ovo izgleda strašno. Izgleda kao da sečeš ljude. Pogledajte kakva čista lubenica. Šta je bilo? Jao, nemam više lubenice. Da li ste znali da možete provjeriti zrelost kucanjem? Pazite se sad. Jao, pustite me. Ne vidim ništa. Sad čekaj. Nešto neće. Šta da radim? Mislim da znam. Ako ne možeš skinuti lubenicu, morat ćeš živjeti s njom. Tako je bolje. Još uvijek ne vidim ništa. U pomoć. Vidi, to je brokoli. Obožavam ga. Oj, kako žvačeš ovu travu. Meni se baš sviđa. Sviđa ovo? Ti si lud. Ja ću da počnem. Ovo čak i izgleda odvratno. Ukus je još gori. Morat ću ja. Jao, po vratiću. Uj. Hajde ovamo. Dobro je. Jao, nisam znao da možeš tako. Sad jedem ja. Vreme je da pojedem svoj šešir. Brokoli je veoma zdravo. Sad sam postao jači i zdraviji. Dakle, nova runda. Tako mali kolačić. Tako je, imam čarobni pištolj. Tako je bolje. Daj mi i meni treba. Juhu, vidi, uspjelo je. Pogledajte kako raste. Mnogo mi se sviđa. Prelepo je. Sad sam ja. Pitam se koliko ću moći da povećam kolač. Hajde da saznamo. Pogledajte kako brzo raste. Šta? Gdje je? Ups, napadnut sam. Izgleda da si preterao. A nama je ostao tvoj Oreo. Velika i mala hrana može naterati čak i najbolje prijatelje da se takmiče. I to se uvijek pretvara u zabavnu avanturu. Pogotovo ako ste na Rapapa Challenge.